braccio, mo' è fortissimo. Može, startuj. Let's ready to rumble. Lagano stižemo. Sami smo. Sam, kao vis na vetru. No, mi tu mid stane skupili, a? Če si tepom. O, če si tepom. Koga pucaš? Ja ne pucam nikog. A neko puca od vas. Ne pucam ni ja. No. Nekaj ga to tu ću bučit sutra. Ostavi bre, to tu ću te bijem. Doboravi bre, to ko znam kad. Viš ovo plavo, odlično. Pa i to isto. Pa isto i to. Ja nemam ni pušku, jebo, te ovaj našo rano. E, ima ovamo kod mene koliko hoćeš. A ti si dvojka, sad će dođeti. Evo ti, M416, SCAR. E, to mi treba, to mi treba. Evo ga, DP28. E, odlično, ništa mi više ne treba, gde se penje? Treba nekom scope neki nešto. Treba. Evo ti ovde i municija. 5.56. Eto ti municija ovde. Ovde. Aha. I DP uzmem. Ništa mi više. Besno. Meni treba M24. Evo ti ovde imam. Ima neko hologramski da mu dam tri puta. M24, a ne M416. Imam red dot. Pa imam ja red dot, bre. E sad je neko puć. Treba nekom 4 puta scope. Meni treba M24 i ovih HAP. Ja sam našao SLR. Imam viška 4 puta scope. Baci. Evo.
Je ubio neku hangaru. Pokupi da uđu. Ko pokupi? Evo ti tri puta. Evo ti tri puta. E, to. Kom hangaru. Ujebem su. Nemoj da pucaš, odaješ na lokaciju. Follow me. Treba da pratim ovog Maja Mambre. Marked a location. Aha. Označio je nam je tamo neko. Pa ajde idemo, šta nas počne. Imam 6 puta scope, GG. Imamo drop dole. Kod ovog četvorke. Zato ovaj... Zato oni otišu. A ne volimo se približavate, zato što će da... Vjerojatno pogineš ovaj. Neka mu je pokoj duše. Ne vidim odavde, ne mogu da vidim. Ne mogu da vidim odavde, nema šansa. E, eno su. Eno ga lik tamo levo, levo na brdu. Watch out. Tamo, tamo. Marked a location. Watch out. Pogodio sam ga jednom. Ima neko s druge strane, druge strane. Ima dao što me neko nok. Gdje mu mu? Neko me puta! Pa džabe, ne mogu ti pomoći, daleko sam. Nije baš joj imao. Marked a location. Neko ima tamo s leve strane. Da, da, ima. Iza kamena su dvojica, jednog sam nokovo, sad će ovaj da ga podigne. To, to. Samo označi. Marked a location. Puca me lik sa karom, će mi mozak rasturi. Na vrhu stene je. Ovaj naš ima maskirno deo. A, probajte da skinete, dvojica su gore, ne smijem da se mrtnemo da. A gde? Marked a location. Aha. Na vrhu te, to kamera. Dvojica su, vidim im glave sam. Nokovo me sa M24. Trese mi bre ovo sranje mnogo. Ozbiljno ovaj SLR. Ne pikuj, izvuko me ovaj mjave. Jedan ga na krovu, jedan ga na krovu. Jedan levo. Ti Stefane pucaj tog levo. Evo ga ovdje iza kamena. Evo, evo. A, odakle me pogađa bre? Ima drugi, ima drugi, ima drugi je. Aj, neko da me podigne. Dva puta sam ga pogodio.
Dođi neko da me podigne. Da, da podigne u nog. Idi Luka podigni njega dok ovaj podigne. Podigni, kreni unazad. Te unazad. Ujebove lepo. Pa gde je ovaj, de, šta je otišao tamo čovek? A otišao vamo, video da su otišao kuću da ih ubije. Ma nije nego otišao da lutuje tamo, da... A, a mi ginemo ovde. I pazi, i dvojica su tamo, nije jedan. Čekaj ti kog do kući koji mi je znači. Uha, evo je kaciga, dobre. Gde je ovaj? Evo ga na terasi. Više ga, više. Pa nemoj tu da ga te podižete, jebem vi sve, jebem. Čuti bre. Sad ću ubio ovaj. Bacam vam bubu, bacam vam bubu, baš tada. A znam. A znam. I'm really sorry. Puta puca ovaj. A viš da nije normalan. Tu dvoj popčeg. A prso čovjek. Evo mu ga lik desno, desno. Levo, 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 levo. Dobro, još.